Vi gledate. Da. Znate šta? To je onako neće nikada gledati. Znam. Samo nemojte da mi vidimo, inače nema problema.
Znači, kad mi možemo da najdemo da bi okrenite napolje, ne čekajte mi. Neši kamion, ide preko nekog tipa, gazi ga, znaš. Znaš kako si mene jezio ono? Idemo prvo preko nogu, znaš, onako, idemo u prednju točku, idemo preko njega celog, onako. Ne znam da sam vidio nekada ovo. Skor. Jezio mi. Te mi na internet jezio i tako, kako udare čovjek od kola. Namešten je, ono to ja izdali, ovako čovjek, još sekundno, vratno sam što pomoći na vesu. Ovdje ćemo projektom sutra uveč, da ćemo sad da vidimo kako i šta je. Može na šaranče. Oj, kam te zapet. Pa pokušavam da kabla ostavim onoliko koliko treba napolju. Da ostavim kabla koliko treba napolju. Ne treba napolju još. Pa dobro, kad se zalepi. Hi.
aj, aj. Thank you.
Gdje si kolor dao? Status kolor. Gdje ti nas odaje? Evo je moj. Šta? Mislio sam odlazio. Nemoš samo gažno snimiš, majke, gdje? Atom, imam imbić. Ja ne učim, ja imam luvi, da sam dva, tako košta. Sve ima preko, ne da razumiješ. Tako da ispunjamo poslova. Kako da ste podjavili? Pa mora, on je nas drug. Stiljeno, stiljeno. A sad ti? Ovo ima. Ovo je lada. I da, njen Milita Tomić, njen Išok kak Čikela. Ma olen Milita Tomić. Ovo je završeno, večeras idemo. Ma olen. A sam Bogata. A sam Bogata. Kako što? Nina olen Milita Tomić, Nina olen Loma Lajene. Ma znam kameru. Ja Milita Tomić.
Dakle, ja sam autor celog ovog neobičnog projekta koji je ova tri dana održan u Košutjerici. Ja radim u kulturnom centru radija B92 koji se zove REX, nalazi se u Jevrijskoj ulici na Dorčevu. Ideja ovog projekta je da predstavi jedan broj radova savremene umetnosti u predgrađima Beograda. Znači, radili smo od letos Ripanj, Bateljicu, Borču, Sremčicu, sad Kaleđericu, sledeće nedelje, u stvari 10. dan idemo u Rakovicu. Osnovna je ideja da što veći broj građana vidi, ima priliku da vidi neki umetnički grad. Ja, to je jedan naš izbor sa savremene scene. Znači, stotine radova koji su napravljeni u poslednjih 5-6 godina su praktično nevidljivi u javnosti. I cela ideja je da se oni učine vidljivima. Zato projektujemo na fasadama, zato puštamo na televizorima, prodavnicama. Jednostavno, ljudi u prolazu, da ne moraju da idu u grad, u galeriju, da budu pozivani na otvorene, da mogu u prolazu da vide. I zato svi pitaju ovo neka reklama. Obično tako reklamiraju proizvodi, ali eto, mi smo tako na neki način reklamirali savremenu umetnost. To je cela priča, radove ste imali ili niste imali prilike da vidite, sve što je potrebno, podaci o autorima, ko su, šta su, kako su mi to sve zamislili, to piše u ovom katalogu, flyeru. Svrha ovog večeras događa ovde. Moj drugar Saša Marković, inače je voditelj emisije Ritam srca na Radio B92 i urednik. Šta se nervira stavom kad to pričam, čovječe, ja volim da pokolim. Urednik, inače, to je Ritam srca, čuvena emisija, bila nekad na studiju B, pa se onda premestila. Pa se cijela ekipa 92-ke nekadašnji podelila oko tog omladinskog radija, oko Ritma srca i oko toga šta se tamo pričalo ili nije pričalo. I uglavnom on sad vodi tu emisiju i godinama već priređuje u Beogradu, obično u centru grada, podzemni prolaz, neki ono kao kafići, malo autorniki i tako, priređuje ovakve događaje gde on napravi neke te svoje predmete, tu održi neku priču i podeli to ljudima. I to onako jedan od, kako bi rekao, stvari koje su na neki način obeležile malo taj svet umetnički u Beogradu tokom 90-ih. I meni je bilo jako stalo da se to dešava svuda, znači ne samo u svetu. I tako smo ovde došli na ideju da on napravi to ovde, vi ćete čuti njega, on tako prilično zanimljiva priča. Možete se uključiti da komentarišete. Njegov zadatak je bio da dođe u Kaluđericu, u bilo koje mesto da je radio, i da ono kao neki putovnik, se nekad dolazi, nije bitno gde, dođu ljudi, mislim, ono, dođu u mesto, vide šta najviše ih zanima, šta zapravo, negde gde pre dolazi, da ima prijatelje, on je sraćao, pa sa njima išao, negde nije, ja pojma nemam šta je sad uradio, trebali smo da dođemo jedan dan zajedno, on se nešto razboleo, i sad evo da vidimo šta ste gospodin Marković i spremili nama, kakve veze ima ovo sa Kaluđericom, ako ima, izvolite. Dobro večer, našao vam momaka i devojaka. Hvala večeras ovde. Ja sam inače zovem Saša Marković. Međutim, na sebe koristim ime Mikrob. To je nekako malo biće koje... Tako. Ako je situacija da nema ničega, ono može da preživi jako dugo, ali ako mu date hrane, može da jede toliko dugo da uopšte ne možete ni da zamislite. To je ta priča. Ja sam inače, tako, uz sve te neka svojstva koje mi gospodin Milikić ovde pripisao, ja sam usput i nekakav performance umetnik, to znači neki čovek koji nastupa pred ljudima, priča im neku priču i nešto radi, ali to, ono performance umetnik, to neki čovek koji kao zatvori oče i vrišti ili legne na zemlju i ne znam, piša u vazduh pa se to sliva na njega. Ja nisam takav performance umetnik, ja sam narodni umetnik,
koji priča priče, pravi male poklone, sa tim poklonima poentira svoje priče, deli ljudima i tako fura dalje. Ovde u našim krajima život je prilično siv i tegovan, naročito kad dođe tu predgrađa, to čovjek postane svestan toga. I mi smo tu malo, da malo kao zašarenimo, da malo zabiberimo i zabelolučimo, ne znam da ste čuli za taj izraz, kad se ne, neku substancu dodaje beli luk, zabelolučiti. Elem, mikrob, mikroorganizam, dakle ja, da li neko zainteresovan za ovaj predmet? A? Nemo da ste bre tako ovaj, stramežljivi. Nije moguće da niko. Evo, lokalni srpski političar, izvolite molim se. Hvala. Eto, to je taj mikrob. Da, niko neće mikrob posjeći. Zašto sam ja ovde? Ja sam ovde kao nekakav, kao, ne znam. Učesnik u projektu Flux 01, gospodina Nebojša Miljkića, koji me inače najavio, ispriča svoju priču, ali onda ću ja da ističem svoju priču, jel? Svaka batina ima dva kraja, jel? Ovaj, to je inače jedan savremen, dobro zamišljen i što se tiče onoga što se u savremenoj alternativnoj sceni, komunalnoj događa, još, Boga mi, od 70. godina na vama, prilično savremen projekt, koji je tizam, oni vole veliki svet. Buržuazija srpska. I srpska inteligencija. Srpska inteligencija, pazi, srpska buržuazija plaća srpsku inteligenciju, tako da je to to. Pa oni se ne zanimaju. Projekt Fluk se širi po predgrađima, i ovo je, može se reći, ne znam, šesta, sedma, osma, ti verovatno znaš. Peta akcija. Peta akcija, pod predvođima, ja sam učestvovao u četiri od tih pet. Da se kao prenese priča, kao gradska priča, ja ne verujem inače u gradsku priču, ali verujem u priču o savremenom umetnosti, tu priču verujem. Mislim da gospodin Miličić i nema namjeru da priča gradsku priču. On priča priču, veliku priču, glavnu priču, o onome što se događa u svetu, o onome što se događa u umetnosti, o onome što je glavna priča. Ovo priča, ova priča, evo. Da, na zidu. Mislim, ono. Jeste, to je to. Uo, stićemo do te priče. Dakle, Flux 01 sa tim kombijem koji vodi vozi Kosambane, tu je i posada prisutna i tako dalje, ovo ono, kruži po beogradskim predgrađima. Da li nekog zanima ova mala maska? Inače, svi ovi predmeti posjeduju čep od pozadi, dakle, ako ima 15 predmeta, ja sam morao da popijem 15 litara vina da bi ovo napravio, što je prilična žrtva na određeni način. I krajnji rezultat ovoga je da se ovo stavi u zube, da se zagrize ovo i da se slika, jel? Da ćemo na kraju raditi. Dakle, da li nekog zanima projekt Flux 01, Nebojša Miljkić? Meni, to smo optimo, meni, I, kao naša peta stanica ili šesta već, kako bi ti rekao, mi smo stigli u Kaluđericu. A ja sam, prošlo nije rekao, dakle, u Ritmu srca, u emisiju koju ja inače vodim i uređujem, bla, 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 da je Kaluđerica kraljica. Kaluđerica je kraljica na jedan čudesan način, zbog toga što je to potpuno beznadežno, ni od koga projektovano beogradsko predgrađe. Dakle, to je samoniklo predgrađe. Od svih ovih ostalih predgrađa koje imaju nekakvu istoriju, plan, projekt koji se manje više
izmakao, dakle, ni u tim drugim predgrađima... Ali ga ne realizuje. Da, ovo je jedino predgrađe koje je onako potpuno samoniklo. Dakle, niko nije planirao da ovde bude to što jeste, ali se ono stvorilo i to je jako dobro, to se meni dopada. Isto tako kao to jedino predgrađe u kome ne nalazim nijedan, možda u nekim sitnim elementima, ali u ovim glavnim crtama ne nalazim nijednu manifestaciju socijalističkog razvoja, nema u suštini ničega, što je bila istorija naše zemlje u periodu posle Drugog svjetskog rata. Mada je Kaluđerica ovakva kakva je nastala u tom periodu, ali nema nijednih obeleže toga, što je neka vrsta paralelne istorije. A ja volim paralelne istorije. Paralelne istorije su čudo. Tako da je to ta Kaluđerica kraljica kao, evo je, a ovo slovo A, to je ovo mesto na kojem se nalazimo, arena. Da li ima predstavnika ovog mesta ovde? Dobro, daj mi. Wow! Daj mi to svi. Okej. Okay. Ovo je, dakle, rad poklonjen kafiću Arena. Prvi put u životu sam došao u Kaluđericu 80. godina kad je moja mama bilo u projektu prodavanja mašinica za ljuštenje krompira, mašinica za čišćenje višenja i mašinica za paradajz. Bilo je tri vrste mašinica, ja sam njom bio asistent, vozač i neka vrsta kao sekuritata, ne znam, neka vrsta obezbeđenja. Ovde je prikazana ta mašinica za čišćenje krompirića, koja je fenomenalna jedna mašinica. To je jedna ovako, kao ova, ovaj predmet, mislim da Bane zna. To ja imam. I koji poklopan je, ima sa strane da se okreće ovako, to ljušti i to je prilično efikasna mašina. Ja sam joj dodao ove točkove dole putući da smo mi putovali. I mi smo tu uglavnom valjali, ja sa mamom, nije zgore da joj pominem ime, zove se Divna. Ovde bar ima dva učesnika seanse koje nju poznaju. Odličan proizvod. Mi smo to valjali po firmama po Beogradu, ali smo po neki put, kada nismo imali dakle, na stoku u kolima ono što prodajemo da isporučimo, onda smo pisali pa smo isporučivali kasnije, jel? Kad bi nam krenulo, onda bi se pojavile i adrese u Kaluđerici. I bilo je, boga mi, srano vreme isporuk u Kaluđerici. Ja sam se tad kao mlad momak iznenadio pojavom Kaluđerice kao takve stvari. Ja sam sa Novog Beograda, na Novom Beogradu sve je onako prav ugao. U svakom pravcu dole i gore, u tri dimenzije, svuda je prav ugao, sve... Sva imena osnovne škole imaju sa drugom Titom neke veze, kao. I sve tako. I sad jednom Kaluđerica, to je nekakav prostor koji je... koji nije deo tog projekta Raja Zemaljskog, nego je deo projekta nekih ljudi koji su se pobrinuli za sebe. To je bilo prilično snažno otkriće za mene. I... velika impresija. U svakom slučaju, da li neko zainteresovan za mašinicu za čišćenje krompira? Evo, dođi to, ne možda. Ja, dođem pa normalno. Izvolite. Sljedeća akcija. Koja se događala u Kaluđerici je pošto sam nešto kasnije upoznao sa gospodinom Banetom Racićem, koji je ovde, desno od mene, ovo je ovde sa bradom, već prilično prosedom gospodin, mi su tad, međutim, bili momci i muvali smo se i zedali smo se po gradu. I,
veselo onako i prilično bezbrižno. I u okviru tih razno raznih kretanja mi smo napasali u Kaluđericu gde je njegov otac i majka, dakle, njegova porodica, roditeljska porodica, gradila taj čardak, toaj dvorac, to mesto koje u sebi sadrži 200 stanove. Da li ima 200 stanove? Nema, tako da. Nije, nema. Ima 600 kvadrata, ogromna kuća, ali ima. Za mene je to 200 stanova. 400 stanova. Pa koliko je taj 200 stanova? Da, da, to je ta ideja, da. I ja se sećam, naši dolazak na to mesto, da bila građevina, ostali do dana današnje građevina. Uvijek je ostali građevina. Jeste, vi ste to vrlo ambiciozno zamislili. Nisu nikako da je dovršite, ja se sećam, čak u jednom od naših dolazaka u ono vreme kad je krenulo istočno-europsko otvaranje. I kada je, recimo, mogao čovjek da najmi Rumuna za besmislene pare, sećam se kad su Rumuni nevelisali prostor ispred tamo u dvorištu, kopali ljudi i tako dalje. To je iracionalno, potpuno psihodelično me interesovalo. Veoma, veoma dobra slika, tako dalje. Međutim, ta se kuća nikad nije dovršila. Zašto se bane nije dovršila? Nije stala se razbolao, okay. Da. I tako, Čale se razbolao, ali se i malo i država razbolala. Da. Sve zajedno, tako da kao ono, ogromna kuća, nedovršena, trt mrt, evo tebi bane ta kuća. O, hvala ti. Pala cena nekretninu u Kaluđerici, znaš, više si yes. Učivali, tako da. Jeste. Yes. Koliko je kvadraca? Sveći. Kad smo dolazili u tom periodu kod tebe, da je jedna kuća štrčala, a da su onda izmislili da se kao, epo, treba, kao, nećemo je legalizovati, ali hajde da je regulišemo Kaluđericu, i onda ta kuća što je štrčala, ono je došla ona kopačica i dum udarila po toj ploči i svemu tome i to... Sećaš? Slušaj, skučio, to je bilo gore, da. Da, da. Da. Ali, ali mene zanima cela ta priča o kojoj stojice tamo na Čukarici, na drugom